Nije mi bitno kako se zove. Ovo je Bachman senke. Unutra vidite imate rumenilo. Imate i ovo. Imate i ovdje rumenila. I tako. Ovdje su neke šljokice i tako. Sa ovih 6 stvari Branislava će mene da našminka. Ovo naravno ću sad da vežem oči, pa možemo da počnemo. Ja sam jako moćna. Dobro. Ništa ne vidiš? Čekaj. Udarila sam. Ko? Kreni. Ne vidim da dišem. Moj moć ti vas. Opet ovaj puder. Nisam pobegla. Dosta. Dobro. Dosta. Smrda manira ovdje. Čekaj. Ja ću se zatvorim. Ajde, naži. Izvini. Bova si me na oktima. Ajde sljedeći dio. Ajde. Ja. Daj. Joj, da li sam zove? Čekaj, daj. Umazala sam se. Nema veze. Možda ti ja to? Daj. Dokice. Lepe. Dobro smo da je profat. To zabiješ. Tako, ovo se iskoristio. Ajde. Oj. Ima nešto. Ima. Ajmo da bi... Sve. Stavila sam mi. Daj mi kosu! Pa dajmo dva lisice. Ajoj. Čekaj sada. Čekaj, pusti. Okej. Čekaj, daj to zbog. Čekaj. Ajmo nije za snimanje. Ajde. Jadna senka. Da bi znaš ko baby. Baš je mrak. A? Možda u ovom čašu mrak. Tu da ga snimam. Nema vas. Dosta je. Ruke su vam strane. Tako. Jam.
Jam, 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 jam. Ta-da-da. Kraj ovog snimka. Pritisni.